Poštovani prijatelji, poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli i pomaže vam Bog. Bliži se 12. april, dan kada je pre 25 godina NATO alijansa gađala putnički voz u Grdeličkoj klisuri. Tim povodom razgovaramo sa predsjednikom Višeg suda u gradu Leskovcu, Nebojšom Stojičićem, tada istražnim sudijom. Sudija, pomaže Bog i dobro mi došli. Dobar dan. Hvala što ste pristali da gostujete. Na koji način ste vi obavešteni? Kako je to? Gde ste se vi nalazili u tom trenutku? Evo, najkraće, tog jutra ja sam negde oko 8 sati krenuo na uviđaj, ali povodom konačnog rušenja, drugog gađanja mosta, takozvanog Sarajevskog putničkog mosta. Taj most je iz četvrtog pokušaja srušen tri puta, je oštećen, četvrti put je srušen. Tog jutra je drugi put gađan, napravljena je rupa u desnoj kolovoznoj traci ka Skoplju i tamo sam obavio uviđaj i ja sam se vraćao, znači, sa mojom ekipom, mojim kolima, sa mojim vozačem i ne znam još ko je bio sa mnom, službeni auto sam imao tada sa policijskim oznakama istražnog suda, našeg suda. I tada smo bili izmešteni u školu Vuk Karadžić, tu smo imali dve kancelarije. U jednoj kancelariji je bio opštinski sud, u drugoj je bio okružni sud i u jednoj kancelariji je bio tadašnji predsednik okružnog suda. I ja sam se vraćao, nismo imali, mobilni signali su bili vrlo loše, su bazne stanice uglavnom bilo oštećene, policijske veze su, čak i one su, ove radio veze bile nesigurne. I ja se vraćam u školu i tadašnji moji kolege mi kažu, moram ponovo da idem na uviđaj. Ja kažem, pa ljudi, ja dolazim od uviđaja. Ne, kaže, sad je pogođen most železnički. Niko nije znao da je u pitanju vodnište. Ja polazim na uviđaj da vršim uviđaj povodom rušenja železničkog mosta koje je oko 200 metara istočno od putničkog Sarajevskog mosta. Znači tu je u blizini, ali tako? Pa skoro su paralelno, samo je ovaj 200 metara niže, odnosno ka istoku. I pa nismo imali radio vezu, nismo imali ništa. Kada sam došao tamo, znači to je neki 45-50 minuta nakon što je voz pogođen. Ja sam došao naravno na autoput kad sam video, kosa mi se digla na glavi. Lice mesta 500 metara, dva vagona, još uvek tinja vatra, lokomotiva, dva vagona na železničkom mostu. Most nije bio oštećen. A je bilo ljudi, su kupili ljudi? Vrlo malo ljudi je tad bilo. Naišli su par, prvo milicija ograničila ulazak na lice mesta, nije bilo bezbedno, rat je još uvek bio trajao. To je, ko je to, 17. dan rata. Naišli su neki tadašnji lokalni političari naši, tako dva minuta, i onda su se razbežali. Na kraju smo ostali ja, moj vozač tadašnji, sad je u penziji, Zoran, i ne znam ko je bio od kriminalističke tehnike, i onda smo krenuli da vršimo uviđaj, pošto tad policija još nije dobila kameru. Tad smo imali one velike VHS kamere sa onim VHS trakama, stari se sećaju tih, na kasetama, ono, iznemljivali smo filmove u videoklubovima, samo su te ogromne kamere bile, male kamere su se pojavile mnogo kasnije. Pošto policija nije imala kameru, tu je bio neki kamerman jedne vlasotinačke televizije, što se ne sećam koje, ove privatne lokalne televizije. Pošto smo mu rekli, smeli da ide da snima sa nama, on nije smeo, ja sam samo naredio policiji da mu oduzmu kameru, kamera mu je oduzeta i tehničar policijski je sa tom kamerom snimao ove snimke koje ćete sada prikazati. U isti potez kamerom ideš od vagona. Ovo
tako da slobodno možete da ih prikažete. U tim snimcima nema nikakvog autorskog dela, to je moje autorsko delo. Znači, zapisnik uviđu je sačinjen kao i svaki zapisnik u pisanom obliku, znači bio je mislim 20 strana. Kriminalističko-tehnička dokumentacija je sačinjena u fotografijama, kolor fotografijama, a ovo je bilo onako više znači za internu upotrebu, za istoriju u to vreme, za da kažemo znači, za obrnu. Znači ove snimke koje ste vi dali mogu da pustim? Sve sem nekih eksplicitnih snimaka, tela, leševa i tako dalje. Znači slobodno možete sve da pustite, pod mojom odgovornosti. Hvala. Znači, kad ste došli tamo, hoću malo da pričam o tome. Nije mnogo popularno, ali mene zanima zato što su glavne spekulacije, te ovako je to onako, hoću da vas pitam, kad ste došli tamo, šta ste zatekli? Pa kad sam došao tamo, znači lokomotiva je bila neoštećena, dva vagona totalno uništena, dva vagona neoštećena na samom mostu železničkom koji nije bio oštećen. I odmah da kažem to, te špekulacije koje godinama postoje, nije bilo nikakve radijacije, ovi teoretičari zavere sa Hepija, mislim odmah da demantujem, sve uviđaje u Jablaničkom okrugu u toku rata sam ja izvršio. Imali smo Geigerov brojač i policijski i vojni. Na nijednom mestu gde je pogođeno bilo šta u Jablaničkom okrugu nije bilo radijacije. To odgovorno tvrdim, može svi ovi teoretičari zavere iz Hepija da dođu da mi dokažu suprotno, ali ja sam tamo bio, oni nisu bili. Tako da krenuo sam znači, da vršim uviđaj, trajao nekih 3 sata smo vršili uviđaj, to je trebalo odraditi. To je neobičajno, mislim, takav uviđaj se, pa to nikad niko nije ni radio to, mislim, znači, samo vi. Pa u ratu se to ne radi. To se takvi uviđaj, to se dešava jednom u 100 godina, drugo, kada je rat, takvi uviđaj se ne rade. Mi smo radili uviđaj, jer ovde na Kosovu je rađeno malo drugčije, a ovo je rađeno, znači, kao svaki uviđaj, bukvalno, znači, i taj materijal sa uviđaja je posle korišćen, sećam se, posle pobede nad NATO snagama koju smo objavili, koju je Milošević objavio, pokrenut je krivični postupak protiv Clintona, Blaira, još ne znam koliko lidera zapadnih zemalja i taj postupak je vođen u Beogradu. Taj moj materijal je bio jedan od glavnih dokaza za krivicu Clintona, Blaira i ostalih i svi su oni osuđeni na po 20 godina zatvora, koliko se sećam, nakon petooktobarske promene, kada je prvi od njih trebao da dođu u zvaničnu posetu tadašnjoj SR Jugoslaviji. Sada to je ukinuto? Pa nije ukinuto, mislim da je dato pomilovanje, ne znam na koji način, ali su te presude anulirane, jer su bile stvarno, mislim, da ne ulazimo dalje u to. Dolazite tamo, rekli ste, da li je istina leševi po Poljani? Mislim, grupo da pričamo. Nije bilo leševa. Leševa je bilo samo unutar. Bilo je možda 2 ili 3 leša pored vagona. Većina leševa je bila unutra u ta dva vagona koji su bili uništeni. A i to je interesantno da kažem, pošto se to nije znači požar klasičan kako mi zamišljamo ovi požari koji se dešavaju u kućama i tako dalje. To je ta raketa koja je ispaljena, ona bukvalno znači prži na 10.000 stepeni. Tela nastradalih žrtava su bila otprilike veličine da možete da ih stavite, znači telo odraslog čoveka je bilo svedeno na veličinu da možete da stavite u pleh i u električni šporet. Tela su bila u takvom stanju, znači da to nije to požar kao svaki požar, to je na neverovatno visokoj temperaturi, znači tela su svedena na 1/5, znači mase čovek od 1,80 m bio je 50 cm veličine, znači bukvalno ste telo mogli da stavite u relu šporet. Toliko su bila velika tela koja smo pronašli. Bilo je puno ostataka tela koja smo identifikacije vršena. Kako uglavnom, ste vršili? Pa uglavnom smo vršili, na kraju su došli patolog tadašnji doktor Miša i njegov tehničar Neša, tada glavni tehničar patologije, oba su u penziji, ja ću još malo u penziju.
sve to bilo pre 25 godina i bukvalno su oni morali da pogledaju šta predstavljaju delove kosti, delove tela, šta su mesingane kvake ili delovi vagona, ili to sve izmešano, to samo je doktor mogao da razgraniči. Tako šta da... mene interesuje, ja sam imao skoro jednu situaciju kad su napali jednog momka, inače se plašim i krv kad dajem igle, ali tad je Bog tako uredio da ja budem na tom mestu i da mu pružim prvu pomoć i tako dalje. Tako i tad sam, što se kaže narodski rečeno, u glavi pregoreo. Šta je vama u tim trenutcima prolazilo kroz glavu? Pa radio sam svoj posao, znači ja pre toga sam bio 11 godina istražni sudija opštinskog suda, izvršio 1000 uviđaja saobraćajnih nezgoda, imao strašne saobraćajne nezgode sa po 4-5 nastradalih lica, nije to meni. Ja sam tad imao 38 godina i sam ja sam sudio 26 godina. Imao sam 12 godina sudijskog iskustva. Koliko sam došao. Imate sad godina iskustva sudijskog? Mnogo. Pa koliko je to? Kako ste vi u 30... Pa sad imam još godinu dana do penzije. Ne, a sudijskog iskustva? Sudijskog iskustva imam 38 godina, pun. Pa vi ste rekorder? Pa ne znam da li u Srbiji neko ima više sudijskog staža. Ja imam punih 38 godina sudijskog staža. A radnog imam 39 i mesec dana. Bravo. Mnogo sam mladi zabran za sudiju. Ali dobro, tad je bilo neko drugo vreme. I došli ste tamo, na licu mesta, katastrofa. Kažete, niko nije smeo kamerman da snimi, taj vaš... Pa krene se kao svaki uviđaj, znači krenete, najpre se opisuje šta se vidi u vagonu, u lokomotivi, onda smo ulazili u svaki vagon, imate snimke iz svakog vagona. Na kraju zadnje smo ušli u one vagone, bukvalno smo znači, ušli na most preko onih pragove, to je železnički most, ušli smo u dva vagona koji nisu oštećeni i snimali smo u dva vagona koji nisu oštećeni, koji su bili iznad reke na mostu. Imate i te snimke, možete da pustite. Zorane, kaži Neši, patologu! Nema više leševi, nek vozi u mrtvacnicu. I neka čeka dok ne dođem. I najinteresantnije, dok smo bili u vagonu, odjednom ponovo su nadletali NATO avion. Čuo se zvuk ponovo, nalaze NATO avion. Ja sam se samo prekrstio i nastavio da radim svoj posao. Ali sam znao da neće gađati ponovo. Ja i sad mislim da namera NATO je bila da se sruši most, a ne da se gađa voz. Nesretnim slučajem pogodilo se da u tom momentu nišao voz. To je moje mišljenje, ne mogu da tvrdim, ali ja i sada, i tada, i sada sam to mislio. Jer to je ispaljeno sa udaljenosti od oko 4-5 km se ta raketa ispaljuje. I taj pilot je bukvalno na par sekundi pre nego što je raketa udarila u voz, mogao to da primeti. Pretpostavljam da li je mogao ili nije, da je tada skrene. To već ne ulazim, ali sam siguran da namerno voz nije gađan. E sad, da li je pilot mogao da izbegne to što se desilo u zadnjem momentu, za to već nisam stručan. Broj žrtava, kažu 15 najmanje. 15 je bilo sigurno i najverovatnije još nekoliko je bilo koji nismo mogli da identifikujemo. Znači imali smo 12 tela, sigurnih naših tela, imali smo 3 delova tela sa 3 leša, sa 3 nastradala putnika sigurno. Posle smo dobili podatke za još 2-3 lica da su krenula u tom vozu, ali otprilike negdje među 15 i 20. E sad ovde imate moju konferenciju za štampu koju sam ja održao. U ponedeljak dana 12.4. ove 1999. godine u 11:39 dejstvom 3 aviona neprijateljskih NATO snaga na putnički most kod Grdelice, takozvani Sarajevski most i železnički most koji je na 100 metara istočno od napred navedenog mosta, kojom prilikom je ispaljeno 4 avioprojektila vazduh-zemlja, od koga su 2 projektila pogodila putnički Sarajevski most, a 2 projektila pogodila
voz Beograd-Ristovac broj 393 došlo je do ogromne materijalne štete i velikih civilnih žrtava. Materijalna šteta pričinjena na Sarajevskom mostu procenjena je na oko 4 miliona dinara, a na Železničkom mostu na iznos od oko 40 miliona dinara. Navedenom prilikom u vozu pronađeno je 9 tela nastradalih putnika, od kojih su svi civili. Radi se o 5 odraslih muškaraca i 4 odraslih ženskih osoba. I ja sam tu rekao među 30 i 50, svesno sam malo podigao broj žrtava, jer ipak zemlja je u ratu. Ja, koji svako drugi, radio sam svoj posao, svi smo branili tada zemlju. Možda smo tada jedino bili jedinstveni tih 78 dana, da smo mi Srbi bili ole jedinstveni. Svi smo bili na istoj strani. A kažu da su, da je reka Južna Morava izbacila nizvodno nekoliko tela. Da li je to istina? Nije, to smo mislili u prvom momentu, a poslije nije nađeno, nije. U reci niko, zato što u ta dva vagona koja su bili, nisu pogođeni niko, ta dva vagona izgleda nije ni bilo putnika, ili je bilo jedan, dva putnika, moguće da je neko pao u reku, ali znači ako je pao u reku, on je preživao. Nikad posle to nije utvrđivano, jer došlo, nikto, tada se jednostavno, nismo bavili se uviđajem kao skladnje, niko nije bio kriv, pa da mi vodimo sad detaljnu istragu, znači ako se neko javi policiji, posle je bilo mnogo, ja da vam kažem, policija je bila izmeštena u Suvoj Reci, u lokalima na zadnjoj strani, to je istočna strana lokala Zanatskog centra Suva Reka. Mi smo bili izmešteni u školu Vukarađić Sudovi. Ja sam živeo tada u kući u Suvoj Reci, meni policija veze nisu radili, nego policija kad treba da dođe na uviđaj, uđu u dvorište, dođu do kuće gde sam živeo. Ja nisam živeo u kući svojoj na spratu, već u maloj kući u dvorištu gde mi je živela pokojna majka i onda me bukvalno zovu. Ja sam 78 dana je trajao rat, ja sam samo 2 dana prespavao neobučen. Spavao sam obučen tu. Drugo, to je jedino vreme, tad sam imao pištolj, jedino vreme kad sam nosio uvek pištolj sa sobom. I ne da nešto bijem si da bavim, nego ako me negde u nekom uviđaju ili negde zatrpa nešto, da ne mogu da se izvučem, da, što bi se reklo, skratim. Jer smrt ne možemo da biramo, možemo da biramo način umiranja. Težak je taj posao. Pa težak je, ali ja sam ga birao. I radio sam ga. Primao sam platu za taj posao. U to vreme 280 maraka. Toliko je bila plata istražnog suda, okružnog suda do 5. oktobra. A da li ste imali nekada pritisak zbog tog uviđaja ili uopšte zbog vašeg posla? Ne, taj uviđaj je urađen najnormalnije, nije to jedino, bilo je mnogo posla. Ali mislim da je živi događaj sa više žrtava, mislim da nije bio u toku rata. Vi ste radili, koliko radio se sećam? Radio sam 4 puta, sam radio most, Sarajevski most, radio sam još neki uviđaj. A tada niko nije povređen? Ne. Tada nije na sreću. Iz četvrtog puta je tek pogođen. A most je, to je tako moćna raketa, tamo su šipke, znači armatura, ljudi znaju ko je pravio kuću, stavljao se, nekad se stavljala 10 mm, sad idu valjda 12 mm se stavljao, ono, prave šipke. Tamo su šipke 35 ili 40 mm, znači 3,5 i 4 cm su čelične šipke. To je isečeno kao nožem. Stvarno? Kao nožem je taj most presečen, kad je pogođen. On je vrlo nezgodna pozicija za gađanje. Sever, jug, i ide pod Lukom, on je lučni, taj Sarajevski most je specifičan jer nije prav. On ide pod Blagim Lukom, oko 30 stepeni luk. I onda su ga nadletali, su ga sa istoka i onda imate, znači, metu koja je kratka za ovo, ali je elipsasta. I onda su ga promašivali više puta, 3 puta su ga pogodili, oštetili i 4. puta su ga tek pogodili direktno i tad je slušao. A jeste imali vi informacije, ja sam čuo, pošto sam služio vojsku u Prištini, a to je bio u Prištini, u Prokuplju, a tu je bio prištinski korpus kasnije kad se završila NATO agresija. Kažu da su naši, ti PVO koji su branili, da su u tom trenutku imali te avione na nišanu, ali iz nekog nepoznatog razloga nisu upali, ne, nisu iskrivali. Ja koliko znam, naša avijacija posle 3 ili 4 dana više nije uopšte ni poletala. To što smo imali aviona,
to je poletelo prva par dana. Ne, ne, pričam zove za Prag sa zemlje što su dejstvovali. Pa kaže da su ih imali... I to ne verujem, ja koliko znam, ti tadašnji piše, znači naši nisu smeli ni da uključi radar, jer Amerikanci su imali rakete koje navodi radar i u radari su uključivani po 20-30 sekundi isključivani. Niko to, jednostavno, posle 3-4 dana mi nismo bili gospodari našeg neba. Ako se neko seća, zadnja, mislim, 2-3 dana pre nego što smo pobedili NATO, bilo je, aeromiting je bio nad Leskovcem, gađali su neke poljoprivredne avione na aerodromu ovom sadašnjem, kod poljoprivredne škole, nisu imali više, NATO na kraju nije imao više šta da gađa. Pa su počeli da gađaju po drugi put nešto isto. Ne do Bog više tako nešto, ja verujem da se to više neće dogoditi. Daj Bože da ne, ali... Kako sad stoji? Dobro, Bog se za to ne pita, ali što bi se rekao, ja verujem u ljude, ne. Verujem i u Boga, ali za ovo se više pitaju ljudi nego Bog. Da li imate, mislim, radeći ovaj posao, ovaj težak posao, da li imate traume, posledice? Pa normalno, ja sam proveo kao istražni sudija 10-11 godina u osnovnom sudu i 6-7 godina u višu, u okružnom, pa višem. Izvršio sam sigurno 1000 uviđaja saobraćajnih nezgoda, jedno 100 uviđaja u okružnom sudu, ubistva i tako, ove ozbiljnije stvari što je nadležnost okružnog suda. Normalno da ponekad ima neke košmare noćne i tako dalje. Da se ustanete naglo da... Normalno to ostavlja, u podsvesti to ostaje. Jednostavno, to je takav posao. Ja sam video više leševa nego većina lekara, sem patologa kojima je to posao da rade obdukcije. I normalno, mislim, živite pa s tim? Dobro, vidite, još sam, pa živ sam i delujem da normalno, koliko ne. Sam normalan. Ne, ne, dobro, to svak, po meni svaka čast. Ja, na primjer, sad ajde, posle onog događaja sam, što se kaže, narodski pregoreo, ali da vidim opet da to, da stalno, mislim da ne bi... Da pa dobro, to je posao, naviknete se. I hirurg kad vrši operaciju, on radi svoj posao, on ne razmišlja da seče čoveka, on radi svoj posao. Sve je to posao. Svako bira svoj posao. Radili ste i slučaj Čedića, koji je isto uzdrmao yes. To. Kako je to tada bilo? Da li je tačno, ko što kažu, opet spekulacije da nije da on prebegao, da les nije njegov? Što se Čedića tiče, to apsolutno, znači 100,01% je tačno da je Čedić izvršio to, da je Čedić nađen, da je urađena DNK analiza, da je potvrđeno da je on. Apsolutno, to je uviđaj, dobro, malo teži uviđaj u odnosu na ovo što kažem za raketiranje voza, to je rutinski posao, jeste da je bilo 7 nastradalih, taj uviđaj sam vršio 15 sati, jer je to na 3 lokacije rađeno, ali to je uviđaj kao svako ubistvo, ništa posebno, ništa, niti je bilo opasno, niti posebno obezbeđeno lice mesta i onda se krene polako opisivanje, slikanje, rutinski posao. A to je sada viši sud. A to je sada viši. Šta su tu promenili? Pa promenjena je organizacija pravosuđa. Sad postoji osnovni sud, viši sud, apelacioni sud i vrhovni sud. A nekada je u to vreme postojao opštinski sud, okružni sud i vrhovni sud. Sad je, znači, postoji apelacioni sud. Nešto, da ne ulazimo u to. Da ne ulazimo. U suštini manje više sve isto. U pravu se, krivično pravo se vrlo malo menja i pravni sistem se vrlo malo menja. To je tradicije koja se ne menji. To dobro funkcioniše, koliko god građani mislili, mi imamo dobro pravosuđe. Dobro pravosuđe? Da. O tom možda pričamo, ali vi nećete. Pa ja, dobro, po mene možemo da pričamo. Ja imam rezultate rada kao predsednik više suda. Prošle godine Osnovni sud u Leskovcu 20% smanjio broj nerešenih predmeta, Osnovni sud u Lebanu 8%. Naš sud viši je povećao broj nerešenih predmeta, ali upravo zbog toga što smo dobili mnogo više predmeta koje su uradili osnovni sudovi. A zašto građani onda su izgubili poverenje? Pa dobro, građani bi hteli sami sebi da sude. Niko nije zadovoljan sudom. Svako mi, na pamet je najbolje raspoređena stvar na svetu. I svako misli da je u pravu. Tako da, problem je u tom. Drugo, ne može da se presudi svaki predmet za nedelju dana. Ne ide to tako. Naš narod bi hteo brzo, drugo. Da, ne ulazim u to. Ali kažem, znači, rezultati rada pravosuđa su dobri. Ne samo u Leskovcu, nego i na nivou Srbije. Svake godine se smanjuje broj nerešenih predmeta. Svake godine se smanjuje broj nerešenih starih predmeta.
svake godine dva puta godišnje se vrši analiza i provera starih predmeta od strane viših instanci prema nižim instancima. Sve to funkcioniše, samo to javnost uglavnom ne zna, ali u pravosuđu se zaista dosta radi. U odnosu na, da kažemo, ta činovnička zanimanja, sudija najviše radi, to budite sigurni. U odnosu na te činovnike, sigurno. Ne može se uporediti posao sad sudije i rudara ili tako, ali znači, od svih činovnika sudije najviše radi. Sad ste mi šokirali. Ja sam totalno imao druge informacije. Pa dobro, vi imate informacije, ja ih imam. Tačno, vi imate, ono što, vi imate rekla kazala, ja imam egzaktne podatke iz izveštaja o sudovima, o radu suda. Mi dobijemo izveštaja o radu celokupnog pravosuđa, znači na nivou Srbije, po svim materijama. To je 200 strana knjige izveštaja o radu Vrhovnog suda, gdje su svi sudovi. U Srbiji postoji Vrhovni sud, 4 apelaciona suda, 26 viših sudova i 66 osnovnih sudova sa sudskim jedinicama. To je 200 strana knjiga izveštaja o radu sudova u Srbiji. To se dostavlja, samo se to očigledno nekom ne to ne publikuje, ali to i narodu nije zanimljivo. Narodu je zanimljivo nešto loše, nešto dobro, nije vest. To je to. Ali da idemo dalje. Da, hvala i vama, pa se vidimo neki drugi put. Sudija, hvala što ste pristali da pričate o ovom događaju. Meni je, nije bilo prijatno da radim, obično ja radim emisiju onako, da kažem, u životu, tople ljudske priče, ali me kopkalo, a ne znam ko bi bolje mogao da opiše te događaje sem vas, i zato sam vas pozvao, i još jedno veliko hvala što ste pristali. Obično sudije ne vole novinare i ne vole ovakve pitanje, ovakve emisije. Hvala vam puno što ste izdvojili vremena i što ste pristali, da ste mi živi i zdravi, i daj Bože da poživite još koliko ste radili. Toliko baš ne mogu. A dobro, ja vam to od srca želim. Poštovani gledalci, bio je ovo za vas Nebojša Stojčić, predsjednik Višeg suda u gradu Leskovcu. Trenutno nije predsjednik, VFA, trenutno je VFA, vršilac funkcije. E pa eto, VF, a tada istražni sudija Okružnog suda u Leskovcu.